Dobro jutro narode. Danas ću biti 24 časa u Novom Sadu bez jednog dinara. Moram se snaći za vodu, moram se snaći za hranu i negdje da prespavam tokom noći. Ajde da pogledajte u ovom videu kako sam to sve uradio. Evo ljudi, nevjerojatno, prva pekara u kojoj sam ušao, Klas, preko puta Novosadskog sajma u Braći Popović. Pitao sam tamo, imate nešto staro, nije se dobro snimilo, ali sam pitao, stvarno se dogodilo, da li imate nešto staro za bacanje, jer rekla da nemam, dala mi je ovaj burek koji košta 200 dinara. Stvarno, velika pohvala je za gospođu i velika pohvala za pekaru Klas. Tako da, eto, preporučujem vam tamo gdje idete. Dobio sam svež novi burek koji 200 dinara košta, a samo sam tražio jednu običnu kipu. Tako da, lomijen doručak, poslije moram ići da se nekako snalazim za dinar, morat ću neke konzervice da sakupim po gradu. Onda ću morati da ih prodam da bi kupio sebi ručak i večeru. Dobar dan, prosite, ne sramota da vas pita, imate možda nešto kuđevo od jučer staru, nešto šta god da mi date. A da pojedem neka stara jabuka, nešto šta god. Hvala vam puno, Bog vas blagoslovi, hvala vam puno. Vi bili pozdrav, hvala. Evo ljudi, prvo sam došao do pekare, u pekari sam dobio burek, onda sam otišao do piljarnice da prodaju voće i povrće i čovjek mi dao jabuku. Ja ga prvo pitam, gospodine, ili imate neku možda staru jabuku, da mi date nešto staro kućevo? I on kaže ima nova jabuka i dao mi je novu jabuku. No i kako pohvala za ovaj naš narod i za ovog čovjeka. Evo me, došao sam u park. Sada treba da skupim konzervice, da mogu da ih prodam na otpadu. Kila konzervica aluminijumskih je oko nekih 50 dinara, treba mi oko 2 kile da mogu da prodam, da mogu da kupim jednu sebi paštetu i tu u Svetoforu. Tako da, ajde proverim ovu prvu, sve ću konzervice da nađem u ovom čitavom parku i svaku ću kantu da pregledam. Tako da, imam ovdje džak pripremljen. Za zakupljanje treba ovaj čitav džak dopuniti prilike, on će biti za 100 dinara čitav. Samo je problem ako su smećari došli da pokupe, onda meni nisu ostavili ništa. Evo ga, evo je, snimi. Prva konzervica ovako se vadi sa rukavicama, nemojte da se ubodete. Mogu biti igle, može biti tu svašta uvijek s rukavicama i to najbolje sa debelim rukavicama da se ne biste uboli ako ima neki narkomana koji se drogiraju. Evo prva konzervica malo da je sistemo manje prostora će da zauzme. Ova jedna konzervica vredi oko nekih dinar, tako da ovo gledajte kao jednu kovanicu dinara, tako da ja moram 100 ovakvih konzervica da skupim sada. Nema ništa. Ajde, idemo dalje. Kantu po kantu skupit ću se 100 konzervica. Posle 2 sata sakupljanja po više parkova i po ulicama sam skupio skoro pa čitav džak, evo skupit ću još par komada kad budem našao tu na putu. Ovdje sigurno ima preko 2, možda i 3 kile ukupno konzervica, ovdje ima sigurno 150 dinara, bit će sigurno za jednu paštetu da se kupi i možda pola kile, ali normalnog svežeg hleba. Tako da, su neki bili mi teško da bacim tamo 5 metara u kantu. Da ću to pokupiti, da ću to samo da prodam. Iz ove kanti ću par komada. Još par žanjeru da pregledam i idem na otpad da prodam ove konzervice. Evo je, 4 komada. Evo ga, to je to, neće više sakupljam, dosta sam skupio, da mi ne pukne trak. Ima sigurno bit će za 100 dinara konzervica da se proda. Još da kažem, najbolje mjesto je upravo ovako ovi parkovi gdje ima puno ovih kantica. Također je centar u Novom Sadu. Omladina pije, bacaju pored kante, bacaju u kantu, kupite samo iz konzervica. Trudite se da dođete pre smećara da vam oni ne bi pokupili čitav pazar koji ste vi trebali da skupite i ako
ustanite rano ujutro oko 4-5 prije nego što dođu smećari na novosadski kej. Posle noći, kad je vikend, svi piju, tu možete skupiti na stotine konzervica. Odmah idete ujutro u ponedjeljak da prodate i to je to. Evo me, došao sam na otpad, tu iza glavnog Adisa na Futoškom putu. Kila konzervica je 85 dinara, tako da ovdje sam sigurno skupio 3 kila i bit će sigurno, eto, možda i za 2 paštete. Tako da, idemo sad na vagu da prodamo, snimimo koliko ima ovdje kila, ja kažem 3 kila 500. 24 sata bez para u Novom Sadu. Pa ovo sam sad skupio vreme. Značiš da ti Ajde, da bi sad to prvo staviti. Evo, ovako ja kažem, prepostavljam ima 3 kg. Ja sam ih prevario magnetom, ne bi trebalo nijedan limit metala, tako da sve aluminijum. Testiram gram. 3,5 kg. Puta 85. Dobro. 300 kg. Ništa, i to je to, 3,5 kg, tako da 300 dinara sam dobio za ovo, potrudilo se, isplatilo se i to je to. Hvala vam puno, s ovim idem samo na tamo kod ovog čovjeka. Odmah tim završim, s ovim idem u Sotofar da kupim nešto da se pojede i to je to. Evo, ako sam to nemoj čovjek snimati. Ništa, evo, bilo je 3 kg. Hvala vam puno, doviđenja, prijatno, živjeli. Evo ovako, 1, 2, 3, 3 stoje, 300 dinara. Tako da idem sad u prodavnicu da se najedem. Evo me, došao sam ispred svetofora sa ovih 300 dinara u prodaje da kupim nešto sebi da pojedem. Ovo je najjeftinija prodavnica koja postoji, ova i ovo i mere. Ništa jeftinije ne postoji, pa idem u prodavnicu. Ništa, vidite, ovo je bukvalno kao jedan veliki magazin. Nema nikakvih polica, samo uzimate ovako, idete odmah na kasu i to je to. Zato su tako jeftine cijene i proizvodi nisu markirani. I duplo jeftinije nego u običnim prodavnicama. I to je upravo prodavnica za sirotinju. Evo, upravo razmišljam o ovoj konzervi koja košta samo 100 dinara, a ima 300 grama hrane u njoj. I u pitanju je neka mojevena riba, losos u pitanju, još ima i limun unutra. Ovo može da me drži po pola dana sigurno, tako da... I ovdje su ovo već malo mi preskupo da dajem za ovako nešto, dajem, koliko već, 140 dinara, ovo mi je već preskupo, tako da bi bilo kupio 100 dinara jeftinije, a već dobijem. I evo ga ova tuna za 130 dinara i ovo mi je preskupo, tako da ni ovo neću kupiti. Idem samo naći sad jednu paštetu i još ću paštetu pored ovoga kupiti i jednu litru ili 2 litre soka. Evo, bio sam u pravu. Neće biti za jednu, već za 2 paštete. Evo ga, 35 dinara i 30 dinara. Tako da jedna je pileća pašteta, ovo ću za danas, a i za sutra ujutro ću da iskoristim ovu jetrnu paštetu. Tako da, evo ja sam i za sutra i za danas se pripremio od 2 litre. Tako da, evo ga ovaj, 50 dinara samo košta. Opa, evo ga, neki sa, ne znam što je ovo, neka višnja ili što već, tako da imat ću za kraj dana ovo da pijem i to je to. Kupio sam više stvari, kupio sam jednu jetrenu paštetu, jednu pileću paštetu, onda ovu neki losos za 130 dinara 300 grama i još ovaj sok da imam da popijem 50 dinara košto. I evo ga ukupan račun, kamerman možeš da snimiš izbliza. I ostalo mi je 80 dinara, tako da idem sa tim novcima još da kupim kilu hleba i onda ovo da pojedem i imam za večeru da se najedem. I evo upravo tražim nešto po kontejneru, ovdje ima nekih malo i konzervica i snimio ovdje da vidim što ima. Sada više mi ne trebaju konzervice, ali inače bi ovdje tražio da moram. Ovdje bi se uhopio ovaj kontejner kao hobotnica i samo bi čeprko dok ne bi sve iskupali u plastiku bi prodao i ove sve konzervice bi prodao i ako ima neki buđave hrane bi našao. I to je to, ali sad neću ovdje vaditi, ali inače bi tako radio.
vratio sam se posle svetofora u ovaj isti park gdje sam krenuo da sakupljam konzervice i evo šta se skupilo. Kupio sam parče hleba posle svetofora za 60 dinara i ostalo mi je samo 20 dinara. 20 dinara mi je ostalo. Ovo mi je svetofor, ovaj sok. Dve paštete i ovo glavno jelo. Sad ću ovo glavno jelo pojesti. I ove dve paštete ću ostaviti za uveče za posle. Tako da to vraćam. Sad ću ovo otvoriti, znači ovo košta 100 dinara tamo. Ajde, to ćemo otvoriti i zajedno ću s ovim hlebom što sam sad u pekari kupio od svetofora da pojedem. Evo je hleb. Još je svež, to je dobro. Ipak su sve neke konzervice isplatile dok sam ih skupljao. Nemam gdje pojesti, moram ovako na ovom stolu u parku. Ajde, snimi, ovo je neka čorba šta je već. Da uzmem prvi zalogaj da vidim šta kaže. Oprostite šahisti, malo sam vam uništio sad sto, ali obrisat će se. Ovo bi se trebalo skuvati u toploj vodi. Da se podgreje. Mada, nema gdje to da odradim, moram ovako presno. Sve to hrana, sve se to može jesti. Ja kupio neki gazirani sok, 50 dinara košta. Puno mi je slatko, ne sviđa mi se. Ne sviđa mi se, mada nije višnja ipak. Kruška, šećer i zaslađivači, pa dobro, piše klakir. Šta to znači, ja ne znam. Kad budem ovo pojeo, ima tu česma u parku da popijem vode. Inače, vodu nalazim ili na groblju, ili na česmi u parku ako sam beskutni. Tako da morate se nalaziti kako znate u metar. Uvijek ako ste beskućnik, vi ćete na ovakvim mjestima morate tražiti vodu, morate tražiti hranu, ljude, morate se nalaziti kako god možete, nikad nemojte krasti, nikad nemojte drugom praviti štetu. Probajte makar pokušajte naći posao za minimalac ako možete za minimalac, šta god, samo što radite da imate nekog novca kod sebe, da ne morate ovako živjeti. Evo me, tu sam pred kraj dana na groblju. Razlog zašto sam došao ovdje je zato što kada su zadušnice, onda ljudi ostavljaju hranu na grobovima za sirotinju. Dakle, to nije hrana za mrtvace, to je hrana za siromašne ljude koji nemaju šta da pojedu. I onda ovdje sirotinja dođe, uzme nešto ako ima s nekog groba, neke čokolade ili neke sokove ili neka peciva i to se ostaje njima da se pojede. Danas nisu zadušnice, ali možda mi nešto bude ostalo po nekom grobu. Ako bude, ja ću to uzeti pa ću ja to posle pojesti za večeru i to je to. Često bude hrane tu gdje su novo sahranjeni. Tako da vidjet ću tu da su malo novi grobovi, ako nešto budem pronašao sam, ako ne bude ništa, džaba sam dolazio skroz ovdje. Evo me, obišao sam puno grobova od novo sahranjenih, ništa nisam mogu naći. Sve su izgleda pokupili, sad ću da vidim još negdje ako ima. Recimo onaj tamo da provjerim, ima još tamo onaj jedan poslov, tako da vidjet ću da ima na ovom, ako ne bude ništa na ovome, onda idem na onaj drugi, pa možda ako još nešto bude našao. Vjerojatno neće biti ništa, ali ako bude bit će, tako da... Ako ovom se vide novo sahranjen po ovolikom obliku priče, znači ova sahrana je bila možda pre nekoliko dana. Ništa ja ne vidim da je ostavljeno, da se pojede.
Aha, evo ga, jedan evo ga, snimite ovo, jedna fanta i neko ostavio ovaj jedan đevrek, malo je đevrek suv. Ovaj krha stoji tu, možda već neko je ostavio, ali možeš da se pojede, tako da eto, bit će mi za večeru, ako mravi nisi došli na njega, vola nisu, evo dobro je čisti, dovoljno je, tako da dobro nije se pokvario. I ovu fantu niko nije otvarao, tako da ima još nešto samo da vidim. Ništa, samo cvijeće, sve što ostalo. Eto, ovo mi neko meni ostavio, tako da je to pala. I to je to. Ajde još tamo onaj samo da vidim. Gledam, ima ovaj ću tu da provjerim i provjerit ću sad ovaj, tako da moram ostati prelazim, neću preko mrtvih da hodam. Vidim i ovaj nešto ostavio ovdje. Evo ga neki, ovo je, vidim tu svijeće. Aha, cvijeće. Ali tu ne vidim apsolutno. Vidim tu svijeće, nove su, ali zato ne vidim ništa, izgleda da su sve pokupili, tako da ništa za mene nije ostalo. Tako da idem dalje, još nešto nađemo ako ima, ako nema, makar sam uzeo s ovog mjesta. Ovo sad što ja radim možda vam izgleda morbidno, jeste, ali takav je običaj. Tako se pogotovo radi u istočnoj Srbiji, kada neko umre, ljudi ostaju po grobovima takvu hranu za sirotinju i to je običaj, dakle to je normalno i ovdje ćete vidjeti da ako budete dolazili posle zadušnice vidjet ćete ljude koji stvarno siromašni, koji nemaju šta da jedu, morat će ovdje doći da potraže neku hranu sebi i to je takav običaj i tako se pomaže siromašnim ljudima koji nemaju šta da jedu. Upravo sam se vratio jadan ja sa groblja, tako da na grobu sam našao ovu fantu i našao sam ovu kiflu, to je sve posle zadušnica se može pojesti i ovdje sam kupio tamo 35 dinara komad paštete. Ja ću sada pojedem ovu jetrenu paštetu, valjda će sve da bude kako treba. Jeste jeftino, ali ja mislim da nigdje ne možete kupiti kvalitetnu paštetu, tako da svaka pašteta je najjeftiniji mogući proizvod od ostataka koji se pravi, ali danas sam sirotinja, nemam šta da pojedem, tako da moram ovako da se snalazim, da preživljavam, tako da. I sad ću ovaj put uzmem ovu fantu. I da malo uzmem fante da gucnem i da umočim ovaj đevrek u paštetu. Da, fante možda zadelo par dana, ali dobro, opet je izopila, nije bila otvorena. Tako da samo da vidim kakva je pašteta i sve to fora za 35 dinara. Ja vam kažem, ako ste na ulici, ako nemate šta da jedete, kao prvo, ako gledate ovaj video, onda verovatno imate internet kod kuće i telefon, tako da već ste bolji od 1% ljudi koji ovako mora na glupi da spava tokom noći. Nema čemu ni da se pokrije, nema šta da obuče na sebe. Izbacio ih iz kuće, ostavili sa ničim. Ovo smo nekako otvoriti, da vidimo šta kaže prvi zalogaj, jer mi se isplati 35 dinara dodatno za paštetu, a jeftinije ne može. Tako da, koliko bi svugdje trebalo da košta. Ajde, neka nam je uzdravlje i neka nas Bog čuva. Ovo mi je večera. S ovoga ću morati kao mučnik i njanik da idem da spavam na klupu. Ne znam s čime pokriti, još ovaj palac mi ovako na čatrapama, morat ću sutra u kontenjeru naći neku patiku da obučem i to je to. Tako da, eto, došlo je vrijeme i da završim ovaj video. Izabrao sam ovu klupu koja je baš u mraku, da mi niko neće dirati dok noći, ko ću spavati, tako da, eto. I da kažem, ovo nije video meni koji imam. Ovo je video o svima onima koji nemaju ništa.
laku noć. Ako vam se svidio video, vi ga lajkujte i pretplatite se na kanal. Vidimo se u sljedećem videu. Veliki pozdrav i čao.